Jedno od sela koje je jako blizu gradu, a već godinama ima problem sa vodosnabdevanjem, jeste Nišor. Da li ste upoznati s tim problemom i da li postoje mogućnosti da i ono bude pod vašom ingerencijom? U selu Nišor smo imali neke kontakte, čini mi se, godinu ili dve unazad. Nažalost, nije došlo do neke saradnje. Čini mi se pre svega zbog nejedinstva samih meštana koji tamo žive. Znači, tamo je suštinski problem što niko ne plaća vodu, što nema vodomera i naravno da se onda uvek nađu pojedinci koji će koristiti vodu nenamenski ili će bukvalno puštati da teku negde u prazno, a onda će njihovi meštani ili sugrađani ostati bez vode. I to je glavni problem tamo. U ovom trenutku Nišor nije na dnevnom redu kada je u pitanju preuzimanja ili ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji. Znači, što se tiče daljih preuzimanja, mi smo već skoro mesec dana u selu Sopot. Tamo se intenzivno radi komisijski na utvrđivanju stanja u ovom selu. Ja očekujem nadalje za desetak dana da mi potpišemo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Znači, Sopot je prvo sledeće selo, a odmah posle toga kreće i idemo u Staničenje. Znači, dva sela koja će biti veoma brzo pod kontrolom kada je u pitanju kvalitet vode su upravo ovo, znači Sopot i Staničenje, a do kraja godine očekujemo i selo Činiglavce da preuzmemo. Znači, postoji neki redosled po onome kako dođu zahtevi od samih meštana, ali vršimo i procenu koliko su oni jedinstveni, koliko oni žele da budu u sistemu vodovoda. Ima i onih sela koje to ne žele da plaćaju vodu, ali onda moraju da budu svjesni da sami snose i odgovornost za vodosnabdevanje.